Da. Ne. Šupa. Ne, ja ću da ne znam spavu. Še pričam. Ne, što ne, sam završio i odvratan dan. Ma ja cijel dan završim jako loše. Kao da sam osjećala da nešto nije u redu. Šta ti džaba, šta? Šta hoćeš od mene? Da se smiješ, šta? Da budem srećna, zbog čega da budem srećna? A zbog čega da budem srećna? Budi nesrećna, budi nesrećna. Jesi nesrećna sam? Ne, ali zbog čega sam da budem srećna? Budi nesrećna. Evo. Češ brzo? Evo. Budi srećna. Budi, što se reality šta, što imam fanove, boli mi kura za fanove i za sve. To što nije razlog da treba da sreća. Postoji da nije drugi razlog da treba da sreća. Šta pri policu Bože zamisliš se? Da, to je dobro, ljudi, pakao u mene. Moji gluposti, moji... Koji gluposti? Naivnosti i sve. Želja pakao sam nekim, to je tvar ulica. Zbog toga što smo ti ovo radili. Ja se čekim.